Dete. Ljubivo je Rašumović. Dete nije dete. Igračka za strine i tete. Dete je dete da ga volite i razumete. Nećete mi verovati. I veliki pesni gete nekada je bio beba i veoma nemirno dete. Brkati hajduk veljko što je zlotvoru prašio pete, u početku je sisao palac i bio nemoguće dete. Junaci kosmosa, što lete na druge planete, prvo su sedeli na nošama, a posle su seli u rakete. Dete nije dete, igračka za strine i tete, dete je dete, da ga volite i razumete.